Ja ću da stavim kao support, sam da znaš, ja ti volu uzmeti. Aha. To nije ni bot bio očigledno. Odi od gore. Alo! Stani, bacam wasps, ne diraj. Baci na ovaj box. To, deala sam 60 damage-a, više još! Deala damage-a u fullu. Jesi li mi ukrokilo ove? Oba dva. To, Milane!